Sanja i Anđela su partnerke već 4 godine. Verile su se prošle godine i žive zajedno u Beogradu. Nekako je to samo od sebe prirodno došlo još na samom početku veze. Posle nekih, ja bih rekla, 3-4-5 meseca možda veze, sam je bila svesna da je ok, to je to i to je ta osoba. Pa to je verovatno taj neki osjećaj, mislim, ili ga imaš ili ga nemaš i to je to. O planovima za budućnost za sada mogu samo da maštaju. U mojoj glavi je to svadba, ali dobro. Da, ona bi pravila svadbu, da. Ja sam već u svadbi. Čekaju usvajanje zakona o građanskom partnerstvu kako bi njihova zajednica bila pravno prepoznata. Ona ne može da bude prijavljena preko mene, da ima zdravstveno. Ne da može se meni nešto desi, ona bi mogla da nasledi moju penziju. Kao majka ne bi mogla da bude viđena mom detetu ako ga ja budem rodila. I to je nekako... I najveći problem je najveći strah generalno. Prosto zvanično mi smo niko ništa. Osjećate se skrajnuto, kao da niste postojali kao 4 godine. Beograd Pride pokrenuo je krajem septembra kampanju i online peticiju za usvajanje zakona o građanskom partnerstvu, koju je do sada potpisalo više od 6.000 ljudi. Traži se, pored ostalog, da istopolni partneri nasleđuju jedni druge pod istim uslovima kao bračni ili vanbračni parovi i da imaju iste beneficije pri podizanju kredita. Sanja i Anđela kažu da ne mogu da dobiju stambeni kredit. Mora da bude venčani partner ili kao da ste u vanbračnoj zajednici, kao, ali to je to kao ništa van toga, ili eventualno majka i otac. Tako smo mi ostali zabezetni u tom trenutku, kao okay, mi čak ni u tom smislu ne možemo da napredujemo. U slučaju bolesti nemaju pravo da budu obaveštene o zdravstvenom stanju partnerke, niti da učestvuju u donošenju odluka o lečenju. Jedan od mojih najvećih strahova je taj definitivno da ono, tipa ako se njoj nešto, ne daj Bože, desi u bilo kom trenutku, svašta se dešava, da će ja to poslije verovatno da saznam. Jer mene niko neće prvi pozvati. Pozvat će njenu majku, sestru, tatu. Kad bude otišao na braću, ja neću biti moći da budem pored nje u bolnici. Mislim, kad smo već u najcrnjem pričanju, sve da se nešto desi, i kad bi se nešto desilo, meni lično, kad moj život visi o koncu, nju ne bi pitali. Da ga sam aparatila i ostao u životu, nju niko ne bi pitao. Organizacije civilnog društva sastavile su nacrt zakona o istopolnim zajednicama još 2010. Iako je Srbija, kao članica Saveta Evrope, dužna da pravno reguliše ovo pitanje, na usvajanje se još čeka. I dalje će ostati, mislim, devojke za udaju i ono, muškarce za ženi. Mislim, niko neće sad preko noći postati gej samo zato što su se donijeli zakon. Bio tu zakon ili ne bio, njima ni iz džepa, ni od džepa. Nama da, nama je to velika stvar. Uz zakon, Anđelu i Sanju kao par ne prepoznaje ni veći deo društva. Tenzija uvek postoji, samo što nas nikad nismo imali nekih problema po tom pitanju. Da li zbog toga što je prosto ono u kolicima, pa onda nas ne doživljavaju na neki način kao par možda, u nijednom trenutku, nego uglavnom je pitanje jeste te njoj pratio, staratelj, brat, sestra, majka, šta god, nikad partner. Čak nikad ni drugarica uglavnom, nego kao nekako brine o njoj. To su s invaliditetom, automatski ste ono. Nema a seksualno biće. A seksualno biće, da. Što bi neko morao brinu meni, ne znam. Brinu jedna o drugoj, planiraju da se venčaju i da imaju decu. Iako im ovaj zakon to neće priznati. Biće teško, ali svakako ja nemam nameru da ostanem bez potomstva, zato što je to za Boga, nama treba 100 godina da donesemo neki zakon. Beograd će 2022. godine biti domaćin Europride-a, najveće međunarodne parade ponosa u Evropi. Izabrala ga je Evropska asocijacija organizatora Prajdova. Ukoliko do tada ne donese zakon o građanskom partnerstvu, Srbija će biti jedina takva zemlja u kojoj se održava ova manifestacija. Neko je to meni kao ona posljednja svetla tačka. Da, kao svetlo na kraju tunela.